Jeste Srbiji i danas ću da vam pokažem jedan veoma lak i dobar trik sa kartom. Prvo ću pokazati, prvo ću ga uraditi zapravo, a onda ću vam pokazati kako se radi. Dobro, gledajte kartu. I još dva puta. To bi bilo to. A sada objašnjenje. Pri početku trika stavite ovako ruke, to jest prste. Palac stavite ovako. I kada ćete da uradite trik, samo uhvatite ćoškove karte i to je to. Vidite? To bi otprilike izgledalo ovako. Iza izgleda, a ovako ne vidi se ništa. Znači, idem opet. Ovako. To mora veoma brzo da se radi, veoma brzo. To jer posle kad nemate brzinu prstiju, to ne vredi ništa. Idemo, još jednom ću da pokažem kako se radi u pravoj brzini. I još dva put. To je bilo to. I jako mi je drago, eto, što sam vam pokazao ovaj trik i nadam se da ćete ga brzo naučiti i uskoro pogledati ovaj klip. Vidimo se.